Zdravo svima, dobrodošli u moj novi video, nedeljni ručkovi. Krećemo odmah sa prvim, naravno jela su preukusna i prelaka za pravljenje, svako može zaista i veoma brza. Najgore od svega jeste što sada imam da izribam krompir. Imala sam 3 krompira, ostalo sam srećom kupila naribano i to predlažem i vama. Potrebno je znači šargarepa i kupus. Ja sam imala oko 300 grama šargarepe i oko 450 grama kupusa, tako je bilo pakovanje. Zatim sam posebno umutila 2 jaja. Moj začin bio ili orgetu, kako god, možete koristiti vegetu ili začin C, so običnu, kako šta volite. Naravno to sam sad stavila ovako preko ovog povrća i da bi vidjela eto koliko sam koristila prizlen ovu količinu, stavila sam ovu vagicu da izmerim i koristila sam tačno 100 grama. Inače ova vagica, rekla sam već za nju, kupila sam ju u Lidlu, stvarno je savršena. I onda je sve ovo potrebno dobro izmešati, međutim shvatila sam da mi je bilo malo jaja pa sam dodala još 2. I jako zanimljiva stvar, kad god kupim jaja, u svakom ima po 2 žumanjca, znači hit majke mi, to mi se stvarno toliko često dešava u zadnje vrijeme da eto. Potom stavila sam masni papir, ali sam morala, tako ide bar po receptu, kao da se još namaže, da se ova sada smesa ne bi to zalepila za papir, mada se meni nikad u životu nije desilo da mi se nešto zalepi za masni papir, ali ajde, kao poslušala sam. To se sve ovako lepo rasporedi po, htjela sam da kažem tavi, po tepsiji. Dodatno sam stavila origana i susam, po želji naravno možete šta želite, možete možda i kim ili neke druge semenke, suncokret, šta vam padne na pamet, znači golica, kako god. I evo, peklo se dok onako lepo ne porumeni u rerni, znači jelo bez mesa. Zaista je toliko ukusno, neće vam faliti meso i valja nekad i stomak malo odmoriti, jel tako, od mesa, tako bar kažu. Tako da ja stvarno gledam sada da ne pravim svaki dan neko jelo s mesom i da sad kako dolazi proleće i sve ono lepo što ono donosi, a to je sada stvarno baš veliki izbor svog mogućeg povrća, koristim baš u izobilju. I evo ga jedan ručak, kažem opet imaju jaja, ali eto nema mesa, tako da moj savjet. Ovo je ručak po Fićinom i mom ukusu. Potrebno je jedan svežanj bosiljka. Ja sam kupila opet ovako u pakovanju, znači samo ga osloboditi ovih peteljki, znači ja sam samo ovako kidala listiće, sad ona drvca sitna nema veze. Ubacila sam sve tako, 50 grama oraha, jedno 3-4 do 5 čenova belog luka, 1/3 maslinovog ulja, čaše maslinovog ulja, i to se ovako štapnim mikserom ili u blenderu treba izblendirati. Potom dodala sam kesicu parmezana, tu ima nekih 40 grama, ali meni nije bila puna, znači imala sam oko 30 grama parmezana, sasvim je dovoljno. I ponovo to sve sjediniti. Meni je ispalo malo gušće zato što sam stavila više bosiljka na tu količinu nego što bi kao trebalo, jer treba otprilike duplo manje, ali ja volim taj bosiljak, pogotovo sada uz ovu testeninu što pravim. Luk sam sitno naseckala, tačnije 2 glavice, stavila na vruće ulje, dodala konzervu paradajza, ovog kao sa komadićima. I to otprilike ostavila sam ovako da krčka, malo mešajući nekih minut 2. Kada je prokuvala voda, dodala sam školjkice. Ovog puta sam koristila testeninu u obliku kao školjkica, zato što ovo pravim sa tunjevinom, pa mi je tako neka kombinacija išla. I posle 2 minuta još sam u tiganj dodala i ovaj pesto od bosiljka i to sve sjedinila, znači to je u principu sve gotovo, nema šta da se peče, prži mnogo. I testenina kada se skuvala, naravno dodala sam u taj tiganj i sve to izmešala. Evo vidite kako su slatke ove školjkice, meni su baš onako simpatične bile.
i mnogo su dobre zato što smesa uđe baš onako njih u te kao čamčiće koje one imaju, tako da mi je to super. I konzerva Rio Mare koristila sam, ja sam koristila Rio Mare, naravno možete koju želite, koristila sam ovu cijelu kao komadu u maslinovom ulju, tako da sve sam to samo izmešala. Znači, mi ovo toliko volimo, pogotovo Fića i ja, ovu kombinaciju testenine sa tunjevinom i moj savjet eto da obavezno isprobate ukoliko do sada niste. I idemo na sledeći, možda najljepši recept. Ovo su prvo sada pileća prsa, odnosno pileći file koji sam ja iseckala ovako na štapiće. Ovu varijantu kao nagica već sam pokazivala, samo što je ovo nešto drugačije. Koristila sam ponovo biljni začin, onda sam uzela malo himalajske soli sa začinima, dodala bibera, onaj sok kao od limuna, zatim malo maslinovog ulja i balzamiko sa medom. To sam pravila sve uveče, sipala, odnosno promešala ovako piletinu da se jednako sve rasporedi, stavila ovu živu foliju kako je ja već zovem i to ide preko noći u frižider. I evo ga ujutru, to jest pred ručak, pravim jaja, dimljenu papriku, beli luk u granulama i prezle. Ovo naravno pravite količinu u zavisnosti koliko imate piletine i ja sam ovde dodavala jogurt jer sam preterala s prezlom, znači mnogo sam sunula prezle, pa sam iz par puta dodavala jogurt. Kupila sam cornflakes bez šećera, to uvek napominjem u zdravoj hrani i samlala ga, samljajte ga onoliko koliko želite, to možete da uradite i lupajući ga okladijom recimo po krpi ili ako nemate seckalicu šta već, evo vidite ja sam dodavala kažem u par navrata ovaj jogurt. I evo sada piletina umočemo u ovaj pac sos kako god, sa jajima, prezlom i jogurtom. Znači sve sam lepo ovako pretresla prvo u ovu činiju i onda cornflakes i na tepsiju obložen papirom za pečenje. To sad traje malo duže dok sve odradite, zato je možda bolje da ne budu štapići ako žurite, već malo veći komadi, ali opet meni je slađe ovako da se jede, svi mi ovako više volimo, zanimljivije je grickati. Međutim, to nije sve. To je samo prvi deo nazovi chicken nuggetsa, neke varijante. Međutim, ono što čini chicken nuggets jeste sada sos koji ću da napravim. On prvo naravno ide u rirnu da se ispeče, ali evo uz to pravim i hrskavi batat. Koristila sam dva ova krompira i izrezala ga na štapiće. Najteže kod ovog batata, verujte, u ovom receptu jeste ga iseckati jer je poprilično tvrd, ali uspela sam, a kad mogu ja, može svako. I koristila sam još jedno 3 čena belog luka koje sam takođe sitno naseckala, to sam dodala u krompir i evo opet merim, sipam palentu, 30 grama je potrebno, na 2 ta krompira, otprilike je kilo krompira u pitanju i nekih 40 ml ulja, dodala sam biljnog začina i dimljenu slatku papriku, sve sam to samo ovako promešala i to sada ređam jedno pored drugog, znači ne sme da ide jedan preko drugog, već da ide ovako jedan pored drugog krompira. Ukoliko vam je potrebno koristite i 2 tepsije, ali nikako nemojte jedan na drugi ređati. I evo pravim sad upravo taj sos. Znači ide grčki jogurt, senf, malo meda, malo soli i to se sve izmeša. Ovo je sos, i da dodala sam malo jogurta, ovo je sos za chicken nuggetse. I pravim drugi za batat. 3 čena, ja sam koristila belog luka, ko ne voli može ga zaobići ili koristiti 1 čen. I 200 ml opet grčkog jogurta. Tako da ja sam imala ova 2 manja, znači za 2 sosa bila su mi dovoljna, dodala sam soka od limuna i opet malo soli, to je sve, znači veoma brzo gotovo. Dodala sam još malo limuna jer ja obožavam kada je kiselkastije, to mi je baš onako super.
I evo, nagici su gotovi umeđu vremenu, sada ide Bata Turernu i da na 15 minuta okrećite ga kako bi dobili, da budu onako hrskavi, da ne budu gnjecavi, znači okrenete ih. I evo kada je gotovo, prelila sam ovako chicken nagice, poslužila uz krompir beli sos. I da, stavila sam još balzamiko sa medom. Ja ne mogu da vam objasnim i opišem ovaj ukus, probajte ga obavezno. Soseve možete praviti i nezavisno od ovog jela, pravite ga uz nešto drugo, u svakom slučaju savršen spoj. Tako da nadam se da ste uživali u ovom receptu, odnosno ovim receptima. Pišite mi u komentarima, a mi se uskoro vidimo u nekom novom videu. Ljubim vas sve puno!